Dobar dan i dobrodošli ste i na ovaj video. I htjela sam da snimim u ovom videu jednu temu kako izgledamo. U smislu kako izgledamo prvo iznutra, a onda spolja. Sada ljudi koji su stabilni u Hristu, oni su nekako smireniji i opušteniji. Međutim, postoje mnogi hrišćani koji kao da nisu kršteni u svetoj vodici, kao da su kršteni u limunovom soku. Stvarno. To postoji. Ali kako ćemo to da vidimo? Da li bismo voljeli da ta neka osoba bude kao mi? To jest, kako se ponašamo i kako izgledamo. Jer Isus Hrist kaže, budite svetlo svetu. Sada, kako će taj neko, ako nas vidi da se nikada nismo nasmijali u životu, da nikada nismo zapevali, da nikada nismo zaigrali, da se nikada nismo nasmehnuli, kako će ta osoba da poželi da bude hrišćanka ili hrišćanin? Nikako. Što znači da snagom volje kroz molitvu i s trudom svakodnevnim da budemo svetlo svetu kao sveće u mraku. O tome sam ja govorila više puta. Što znači da hrišćani treba da budu oslobođeni, to jest da nekako budu, da ljudi požele da su kao oni, a ne onako nekako da budu. Ja sam skoro gledala, dragi moji ljudi, neke ljude koji govore o Bogu. I sad pratim na jednom videu, na drugom, nigdje osmeha nema, čista, stroga religija. A Bog ne voli da budemo strogo religiozni ljudi, jer njemu pravila mu ne znači ništa. Ali stanje u duši našoj je važno, kako se odnosimo prema Bogu, kako se odnosimo prema ljudima i prema sebi samom. To je njemu važno i najvažnije. Tako sam ja shvatila. A suvoparna religioznost i ta stroga religioznost, i sad vi vidite nekog duhovnika, on strog, namrgođen, pa u redu razmišlja možda ga muči nešto, pa možda i ja imam, ali da se ti ne nasmeješ, brate, u 100 videa. Ne. Kao da nismo kršteni u svetoj vodi, kao da nismo hrišćani, realno. Dajte malo da uživamo malo u životu, da smo malo rasterećeni, da smo opušteni, a vidjet ćete da tako, kaže, kad je čovek na modernom rečeno u relaksu, tad najbolje služi i Bogu i narodu i sebi. Stvarno, i raspoložen, i nasmejan, i idemo u životu i prosto je to tako. Jeste, probajte i vidjet ćete. Znači da je oslobođen, Bog brine o njemu za sve. Mi brinemo za ono što mi možemo, čekamo u smirenju, u spokojstvu za neke stvari da se obistine, kad se sazre i kad bude na mestu, ali u međuvremenu i više ćemo tako radosni, rasterećeni i tako, više će ljudi želeti da žive našim životom i više će voliti i Hrista onda. 100% je to tačno, a ne da budemo stvarno kao da smo kršteni u limunovom soku, onako nakostrešeni, ona suvoparna, strogo lice, onako strogo, nešto strogo. I sad taj neko prezentira Boga. I sad neko ko je labilan i da sluša tako nešto, to je meni naleteo neki video, ajde reko da čujem, interesantno je bio naslov, ajde baš reko da vidim, ja volim da slušam o Bogu i volim. I razmišljam kad uključim video da čujem nešto o Bogu, Hristu, da ću dobiti neko smirenje, spokojstvo i nešto. Ne. Ja dobila sam strah. Jeste. To je bilo davno, pretprošle godine. Znači, Boga ne zanima naša ta strogost religiozna. Ne, nikako. Ta naša neka pravila, bitna su pravila, ali zašto su bitna pravila? Pravila su bitna da bi kroz vežbanje došli do Boga, a ne da nam pravila budu važnije od Boga i tu smo samo. Eto, dragi moji ljudi, tako da se to malo dobro neke stvari da se raščlane, da smo kršteni hrišćani, da smo sigurni u Hristu, da se malo i zabavljamo u životu, da uživamo, da nasmejemo nekog, da zagrlimo, da se razveselimo, da se opustimo, da zapevamo, da zaigramo, da razveselimo, kaže neka radost nam teši tužnog, da malo se oslobodimo te čamotinje, te strogosti jer blagost je jača od strogosti. Ni Sveta Majka nikad nije bila stroga, uvek je bila blaga i milosna i svi sveti ljudi su uvek bili milosni.
a ta strogoća i ta kritika i ta suvoparnost ne vodi ničemu. I tako se ljudi ne privode Bogu, tako se odaljavaju. Stvarno. Jer ako mi slušamo neko duhovno biće, duševno, i ako vidimo da to, kaže, kako ćete ih poznati prave po delima svojim, po govoru, po ponašanju. I pazite na plodove koje duhovniki koje pratite. Kako to da se ne nasmeješ, brate, u nijednom vidu, daj bre, nasmej se malo. Daj malo budi radostan, daj malo proširi tu Božju radost, tu milost, dobrotu iz sebe. Znači, pazite koga pratite i koga slušate. To je mnogo važno. I tako rasterećeni možemo da činimo dobra dela. I vidite, zapitajte se, da li bi ta osoba koja sluša vas i gleda, da li bi poželjela da bude kao vi? A vi ste hrišćanin, po znacima navoda, ili hrišćanka. Dajte da budemo svetlo svetu, da širimo malo mir, spokoj i radost. I malo da, ništa ja nisam bolje od vas. Ništa. Svi smo mi pred Bogom isti. Kad sam mogla i ja nekako trudim se, mogu svi bre, svi. Smo hrišćani ili šta smo? Ajde, da budemo svetlo svetu. Da malo uživamo u životu, da malo se oslobodimo, da malo živimo bezbrižno. I vidjet ćete kako Sveti Duh radi. Jer tako kad je čovek, kad ja kažem odmori se od života, kad sam govorila tad kad smo u relaksu, mislim u relaksu, to je u savremenom svetu kao moderno. Zato, znači, relaks centri zato postoje, u relaks centrima se odmara telo, a u crkvama bi trebalo se odmori duša, jer je Bogu stalo za našu dušu. Međutim, sve je važno da čovek se malo opusti, da se malo zabavlja, da malo uživa, da ima malo humora, da se malo nasmeje, da se raspoloži, da nekako, i tako je lefterniji, tako je slobodniji, tako je lakši. I kad ga neko prati, gleda, onda drugi ljudi požele da budu slični ili kao on. I, mislim, ne možemo mi da budemo, ali kad nekom kažeš ja sam hrišćanin, a nikad se nisi nasmeo, nikad nisi rekao neku lepu reč, nikad nisi zapevao ni jednu pesmu, uvek si u nekoj čamotinji, pa kakav si ti hrišćanin onda? Kakvu veru propovedaš? O čemu govoriš? S tim što ne kažem da treba čovjek da glumi. Kad mu je teško, odeš u molitvu, iskažeš se i ideš posle dalje. Jel' tako? Ljubi vas Ana i voli i malo se opustite, malo se zabavljajte u životu, malo se i nasmehnite. To je, jer kada ste, znate koga imate sa sobom i u sebi, u najviše u svom srcu, ne kažem samo spoljno gledamo, nego najbolji, najvažniji izgled je i iznutra. A i iz polja isto. Jer da zračite jednom blagodaću, jednom milošću, jednom dobrotom, jednom tako bezbrižnošću, što se kaže. I ljudi će poželjeti da budu i oni hrišćani, jel' tako? Tako da ljudi malo se opustite, malo. I onda ćete tako služiti i Bogu, i narodu, i sebi. A onako, ja sam jadan i bedan i tužan i ja sam ovako, pa sam nemoćan, pa sam opterećen, pa sam zabrinut, pa sam nemotog posla ništa. Tako ne služite ni Bogu, ni narodu, ani sebi, nego se oslobodite. Ako ne možete sami, snagom volje kroz molitvu, i sloboda je mnogo važna, da se oslobodite. A kako ćete biti slobodni? Kad vas Gospod Bog očisti od svih briga, od svih strahova, od svih sekiracija, od svih te tuge, od čamotinje, od svega. Kad vam se pojavi osmeh na licu, kad imate volju da širite i na druge ljude i da bi drugi ljudi poželjeli da budu kao vi. Ne mogu biti kao vi, normalno, i ne treba u smislu tom da budem jak, ali moramo da predstavljamo Hrista u najlepšem i u najboljem svetlu, da budemo nasmejani, da budemo radosni, da budemo veseli i rasterećeni i bezbrižni. A zašto? Zato što predstavljamo, jer ne mogu ja da se bavim kiropraktikom, a da imam krivu kičmu ovako i da hodam ovako. I kako ću ja onda da ubedim pacijenta tog nekog koji je došao jadan na deblokadu zgloba, da ću ja da mu pomognem? Ja bre moram da budem i da imam zdravo telo, moram da imam dobre stavove, moram da imam ono što treba jedan kiropraktičar da ima, fizioterapeut po znacima navoda, ili maser ili kako god ga nazvali.
Znači, da budeš siguran. A ne mogu ja ovako da idem. I da sam sad tu, znači, jer će... Ili, na primjer, kad bi vam osoba od 150 kila govorila o zdravoj ishrani. Kad vidimo na delima, tako isto i u hrišćanstvu. Ne može, drugo je kad je neka tema, ajde sad ima i nekih tužnih tema i ovako, pa sad, ali u svakoj temi neka strogost, nešto, kako bih rekla to, neka stroga religioznost, neka pravila, neki zakoni, ma beži. Da ne poželi čovjek da bude vernik. Ljubi vas Ana i voli, želi vam mir u duši, radost u srcu, želi vam da se uvek smejete i da se radujete i tako Bogu pokazujete da ga volite i da mu verujete. U slučaju da je suprotno, znači da ne verujete. Svako dobro i sve najlepše.